Zovem se Milena. Imam 37 godina. Ne tražim bajku. Ne tražim savršenstvo. Tražim stvarnog čoveka, nekog ko neće pobeći kada postane teško. Prošla sam kroz brak. Znam šta znači ćutanje, bol i ponovni početak. Imam sina. Ne tražim mu oca, već partnera meni, nekoga ko ne beži od odgovornosti. Radim kao medicinska sestra. Znam koliko tišina može da leči i koliko znači pogled pun razumevanja. Iza mene su ožiljci, ali oni me nisu slomili, učinili su me jačom. Ne zanimaju me prazna obećanja. Zanima me iskrenost. Mir. Bliskost. Ako si muškarac koji zna da ljubav nije igra. Ako još veruješ u dodir koji smiruje. Možda je ova poruka za tebe. Ja sam Milena. 37 godina. I ne tražim bajku. Tražim istinu.